Danas moja kolekcija broji preko 500 autora, pre svega svetskih lidera u rangu predsednika vlade, predsednika republike i kralja. Autorima sam krenuo da skupljam nakon upisa u srednju školu, ali pre toga treba da napomenem da sam sakupljao novčanice i kovanice i takođe stare dokumente. Filologsko društvo koje će se baviti ovim povezivanjem mladih kolekcionara ne samo u Srbiji i na Balkanu i afirmisanjem ovog hobija pre svega među mlađom populacijom, ali i među ostalim sugrađanima.